Lepo mi je da vas vidim u ovakvom broju. Ovo mi je poslednje predavanje ove godine. Predavao sam širom Balkana i moje negde cilj i neka vizija je da popravim kvalitet života ljudi koji odluče nekim čudom da me slušaju kao što ste vi sada, da im produžim živote. Pričat ćemo, to je onako produžiti ljudski život i onako dosta hrabra izjava, pa ćemo malo da obrazložimo to kasnije, šta mi to radimo. I kako utičemo sa nekim magičnim lekom ili pilulom, koja se danas zove fizička aktivnost ili trening, kako mi utičemo na efikasnost, na produktivnost, na zdravlje, mentalno, fizičko zdravlje i na tu čuvenu dužinu života. Tako je i ova tema. Meni su dali ovu temu, ja sam onako predavač, ko me zna i ko je slušao, poznat po tome da ne spremam svoje predavanje. Ja sam, volim, ovo mi je kao test. Volim da improvizujem stvari, volim da se stavljam u zonu van komfora, onako da imam određenu dozu stresa, kortizola, adrenalina, dosta ćemo slušati o tome i da vidim kako se ja snalazim tu. Tako da, evo, prvi put sam u životu pogledao šta je moja tema, how to raise the level of our health, productivity and quality of life. Tema je onako široka, ali ono što mi se pojavljuje je niz nekih prilično jednostavnih, optimalnih protokola koje mi možemo da utičemo na naše zdravlje, kako fizički, tako i mentalno, na našu produktivnost ili efikasnost i na naš, samim tim na naš kvalitet života. Time što su ti alati jednostavni i ti optimalni protokoli, što su krajnje, vidjet ćete neke stvari koje su onako, barem u stvari mislimo da su jednostavni, ne znači da nisu i moćni. Kad kažem moćni, zašto? Pa zato što oni modeliraju i upravljaju na našem najboljom tehnologijom. Ta najbolja tehnologija se zove nervni sistem. I pričat ćemo o seriji nekih alata koje možemo svi da primenimo odmah. Neki da promene nešto, a neki samo da poboljšaju već stvari koje su radili dobro. Jer ovih stvari koje ćemo navesti treba konstantno trenirati i postajati majstor ovih optimalnih protokola. Kad pričamo o optimalnom protokolu, broj jedna stvar koja mi pada na pamet, kad vidim produktivnost, efikasnost, zdravlje, dugovečnost, zdravlje mozga, neuroplastičnost, imuni sistem, mi pričamo u stvari o, sad je jedna nauka cela oko toga, ali nauka o snu. Kako mi spavamo? I zašto je to važno? 30% planete preživljava na 6 sati sna. 10% planete preživljava na 5 sati sna. Kad kažem preživljava, to stvarno i mislim. Postoji mnogo nauke oko nedostatka sna, kako ona u stvari funkcioniše, recimo, na naš imuni sistem. Imamo jedno zanimljivo, onako veliku studiju koja je gledala epigenetiku, a to je promjena životnih navika, kako utiče na upregulaciju ili downregulaciju, to je aktivnost naših gena. Sa ograničavanjem na 6 sati, gde mi mislimo možda da je to nama dovoljno, ograničili su ljude nedelju dana na 6 sati sna i otkrili su jedan onako dobar fenomen da 711 gena promenilo svoju aktivnost. Pola od tih gena koji su promenili aktivnost na to da su manje aktivni su geni koji su zaduženi za formiranje našeg imunog odgovora. Pola gena koji su popravili svoju aktivnost su geni koji su zaduženi za hroničnu inflamaciju, za rak, za tumor, jednom rečju, hronična oboljenja. Onda kad pričamo ovde efikasnost, produktivnost, pa treba nam neki fokus, treba nam aktivnost, treba nam onaj direktorski deo mozga, to je prefrontalni korteks, da nam funkcioniše kako treba. Jel' tako? Mi 5 sati sna kad imamo,
smanjujemo dotok glukoze, koji je glavni izvor energije za naše telo, znači smanjujemo dotok glukoze u mozak za 7%. Od tih 7%, 14% je upravo taj prefrontalni korteks koji pravi analizu, koji donosi odluke, koji rezimira dan i tako dalje. Kad pričamo, biće predavanje, ja jedva čekam da ja završim, da bi ja slušao ostale kako predaju, da bi im pokupio što više znanja, naravno. Ali kad biće priča i o hormonskom balansu i o hormonima, hormonski balans i san, prva strategija za hormonski balans je dobar i kvalitetan san. Imamo studiju muškaraca koji u proseku spavaju 5 sati, koji imaju nivo testosterona, vidjet ćete zašto su neki hormoni, kao što je sad testosteron, koji je blizak rođak dopamina, zašto su nam potrebni za ovu produktivnost i efikasnost u toku dana, pogotovo kod muškaraca. Znači, oni, ti muškarci su bili stariji prosječno 10 godina po merenjima njihovog serumskog testosterona. Imamo razne studije, još jednu, ajde da vam onako stvarno upečatim koliko je važan taj san, je kada gubimo i dobijamo jedan sat, proleće, jesen, kad gubimo jedan sat, ono što se svake godine, ima studija na 1,6 biliona ljudi širom sveta, dešava se jedan fenomen, svake godine se potvrdi, a to je 24% poraste saobraćajne nesreće kada izgubimo sat sna. Kada dobijemo sat sna, saobraćajne nesreće se sledeći dan smanje za 21%. Te trendove ne prate ne samo saobraćajne nesreće, nego prate i stopa samoubistva i stopa srčanih udara. Tako da kada, da ponovim ovu temu mog izlaganja, moramo da vidimo kako mi da popravimo taj san. Prvo pitanje, verovatno se nameće, koliko nam je dovoljno. Neka nauka kaže od 6 do 8, neka od 7 do 9. Međutim, to koliko nam je dovoljno, to se dosta menja u toku našeg života. I nekim ljudi pitaju kad je najbolje da spavam. To je individualno. Postoji neka nauka koja zove hronobiologija, koja je primarni pacemaker negde u našem mozgu, koja nam određuje koji smo tip. Ako ste čuli, ono noćna sova i tako dalje. I sad mi možemo, kad smo klinci ili u nekom teenage periodu, da nam je idealno vreme za san negde jedan ujutru, međutim kako starimo da nam se to pomera nazad. Isto tako leti može da nam bude dovoljno i 6 sati sna, da smo se full oporavili i tako dalje, a zimi nam treba malo više, 8 do 9. Tako da bi izbegao ta odgovor na pitanje kad treba da ležemo, jer je to individualno, probajte da gledate, to je ono introspekcija, samo posmatranje. Ja znam da je meni idealno vreme, verovali ne, ja se aktiviram u 11 uveče, najkreativniji sam do negde pola 1, tad mi je idealno vreme da spavam i spavam do 9, 8 sati, od 1 do 9, to je čudno kod mene, neki ljudi spavaju u 10. Tako da, individualno je, postoji cijela nauka oko toga, neće vam puno da pričamo o tome, pričat ćemo o tome kako, hajde prvo da vidimo šta mi ne treba da radimo, možda da otkrijemo nešto što radimo, jer kad otkrijemo jednu stvar i promenimo, verovatno ćemo poboljšati kvalitet sna, jednako kvalitet života, jednako bit ćemo produktivniji, jednako bit ćemo zdraviji i sve što je tema ovog predavanja. Nekoliko stvari i mitova u stvari je da alkohol, znate ono pivo pre spavanja, ili marihuana, i THC i CBD čak. Ljudi dosta koriste CBD za bolji san. Ove tri supstance, one poboljšavaju retenciju ulaska u san. Imamo latentno vreme ulaska u san, koje je idealno između 12 i 15 minuta. Ispod toga znači da smo hronično zamoreni, to su oni ljudi čim legnu odmah zaspu, a preko toga znači da imamo problem sa ulaskom u san. E sad, alkohol, CBD i THC poboljšavaju to latentno vreme ulaska u san, međutim, remete kvalitet sna. Kad pričamo o kvalitetu sna, mi pričamo o odnosu REM faze, rapid eye movement, i slow wave sna, znači niske moždani talasi. Znači, odnos između te dve faze
imamo non-REM 1, 2, 3 i 4 i REM faza i oni se ponavljaju u jednom ultradijanskom ciklusu 90 minuta, znači kad prođe ceo ciklus, taj ciklus se ponavlja 2, 3, 4 puta koliko spavamo i tako u stvari mi gledamo kvalitet sna, odnos da imamo što više tog REM faza i što više sna u niskim moždanim talasima. Da ne bi narušili to, treba da izbegavamo alkohol uopšte, ali 8 do 12 sati pre sna, da izbegavamo kofein, kafu. Ja kad vidim da neko pije kafu 6 uveče ili 7 uveče kao rutina, znači taj čovjek samo to da promeni. Znači 8 do 12 sati da eliminiše unos kofeina, on će imati kvalitetniji san. Da eliminišemo, naravno, marihuanu i CBD, ako može skroz. CBD je koristan za neke stvari, međutim, naučne istraživanja su pokazala da ne utiče na kvalitet sna, utiče na ulazak u san. Isto 8 sati pre eliminisati. E sad, nameće se pitanje trening. Kako trening utiče na kvalitet sna? Ono što je dobra stvar kod treninga je što ima benefita na kvalitet sna kada se radi u određeno vreme. A to vreme je 6, to jest da ne radimo trening 6 sati pre nego što nam je prirodno da ležemo da spavamo. Zašto? Mi treningom podižemo telesnu temperaturu, a nama mozak i jezgro tela treba da spuste 1 Celzijus otprilike temperaturu kako bi mi ušli u te talase, to jest niske moždane talase, kako bi ušli u tu REM fazu. Stalno ponavljam REM faza, zašto je to bitno? 75% jednog hormona koji je jako bitan, growth hormon, hormon rasta se luči upravo u ovoj fazi. Ona traje 70 minuta, otprilike u prvom ultradijanskom ciklusu i zbog toga je izuzetno, izuzetno bitno. Taj growth hormon, zašto je bitan? Pa njega u Hollywoodu zove ono fontana mladosti, the fountain of youth, ono obnavlja stvari, obnavlja naše tkiva, našu kožu, obnavlja hrskavicu, ima mnogo funkcija. Uglavnom, jako je bitan. Ono što mi možemo da uradimo je da izbegnemo su veštačka svetla između 10 uveče i 4 ujutru. To je sad ova Netflix generacija i svi volimo, gledamo filmove, serije, svi volimo telefone, da nas to uspavljuje, tablete i tako dalje. Ono što je problem tu je kad naša retina, koja je senzitivna, pogotovo uveče, kad vidi to jako svetlo iz izvora kao što je recimo ovaj projektor, ono našem mozgu daje signal da je i dalje dan. Ono što mi loše radimo je ometamo dopaminski ciklus, ne lučimo dovoljno dopamina. Ometamo san, proizvodimo manje melatonina, imamo manji kvalitet sna i imamo problem da uđemo u san. Ono što je jako zanimljivo je što naš mozak dobro funkcioniše na crvenim svetlama, sveća ne smeta. I ono što je dobar savet, jedan mali trik, je da spustimo to naše osvetljenje, koje ne mogu da vam kažem, pogasite svi u 10 uveče svetla i ajmo na spavanje. To nije realno. Ja uvek gledam da dajem neke savete koje jednostavno i ja mogu da se pridržavam i tako dalje. Ono što je dobar savet je da ako imamo neku lampu, prvo da izaberemo neku lampu koja je žuto svetlja, ne belo. Znači da spustimo jačinu svetlosti. Druga stvar je da tu lampu posle 10 uveče spustimo na pod. Naše oko je tako anatomski dizajnirano da su ti senzori koji se nalaze i na koži, ali uglavnom su na oku, gledaju prema gore, zato što su namešteni na sunčanu svetlost. I kad spustimo lampu dole, ne remeti nam toliko ulazak u san i kvalitet sna to veče. Kada pričamo o tome šta treba da radimo, da popravimo san i samim tim da popravimo sve ove stvari, prva stvar koja mi pada na pamet je da savjetujem ljudima je da prvih 30 do 60 minuta mi izađemo napolje. Bilo da je zima, bilo da je proleće, leto. Prvo imamo nešto što se zove optical flow.
Znači, ne, kada mi izađemo napolje i šetamo, prošetamo naše kera, recimo, na slike prolaze pored naših očiju, upijamo svetlosnu energiju, fotone, kroz našu retinu i time pokrećemo niz funkcija i mehanizama, to je onaj cirkadijalni ritam, koji su nam potrebne da počnemo dan kako treba. Tu neki adenozin se taloži koji će nas kasnije uspavati, tu imamo taj puls kortizola i adrenalina koji nas budi, podiže nam telesnu temperaturu, podiže nam srčanu frekvenciju, dobijamo mišićni tonus. Tu mozgu govorimo kada ćemo da idemo na spavanje taj dan. Programiramo biološki sat drugim rečima. Ono što je dobar savjet je da izađemo napolje, ako je napolju hladno, da otvorimo prozor, ne kroz sunčane naočare, ne kroz prozore kola, nego mora naše oko da vidi te fotone, da upije. Na vedre dane nam je dovoljno samo 10 minuta da se svi ovi mehanizmi pokrenu. Na oblačne dane oko 20 minuta, na izuzetno oblačne dane, ono kad je mrak i ujutru, nam treba oko 30 minuta da bi pokrenuli ceo taj naš cirkadijalni ritam. Da radi za nas. Da ta neurologija i biologija radi za nas, za naše fizičko i mentalno zdravlje, za našu efikasnost, za našu produktivnost i da utiče na kvalitet života. Ja se bavim nekim suplementima i mene često pitaju ljudi o suplementaciji za san i tako dalje. Imam i tu neki savjet. Međutim, mnogo imam savjeta pre toga, ali kad pričamo o suplementima, par nekih stvari je izašlo onako iz okvira i par stvari mogu da preporučim koje ja koristim. To je magnezijum, čuli smo. Magnezijum, međutim, u dva oblika. Imamo magnezijum malat, malo nauke oko toga da odlaže taj DOMS, delayed onset muscle soreness, kada imamo upalo mišiće. Međutim, magnezijum treonat i bisglicinat, oni imaju transportere koji probijaju tu krvno-moždanu barijeru i utiču na jedan neurotransmiter u mozgu koji zove GABA, koji služi da inhibira naš prefrontalni korteks, prednji mozak, koji je ona direktorska funkcija, to je ono kad legnemo uveče pa krenu misli, razmišljanje, šta sam radio danas, šta ću raditi sutra, obrađujemo emocionalne stvari, razmišljamo, to je jako veliki problem kod onih overthinkera. Možda je dobra stvar da preporučimo ovaj suplement u kombinaciji sa takođe L-teonin. Znači, L-teonin, magnezijum, bisglicinat ili treonat, imamo mioinozitol, jedan isto zanimljiv jako suplement. Ja kad ga uzmem, kao da me neko pokosio, mogu da spavam 10 sati. I imamo, verovali li ne, čaj od kamilice. Čaj od kamilice ima jedan sastojak, apođenin se zove, koji 50 mg je dovoljno isto da inhibira taj prefrontalni korteks, da utiče na te naše receptore, na GABA, neurotransmiter, i da nas uvede u tu duboku relaksaciju. Ono što je jedna zanimljiva nauka, ljudi koji stvarno imaju problem, recimo, koji su overthinkeri, oni to tako zovu, i kojima se uključuju ta moždana aktivnost kad legnu da spave i ne da im taj prefrontalni korteks, taj direktorski deo mozga, im ne da da uđu u san, dobra opcija je hipnoza. Imamo jednu aplikaciju od doktora Davida Spiegela, koji je onako dosta radio naučnih istraživanja na to koliko hipnoza utiče na jednu malu oblast mozga o kojoj se sad dosta priča, zove se insula. I ta insula je zadužena za introspekciju i za duboku relaksaciju. I uglavnom hipnoza je kako da mi naučimo mozak kroz određene alate vizualizacije i vođenje mozga da aktiviramo taj deo mozga insulu koji će nas dovesti u tu duboku relaksaciju. Vrlo zanimljiva stvar. Probao sam, naravno, radi. Ono što je najbolji savjet za san je i najjednostavniji. Da uvek ustajemo i ležemo u isto vreme. Tako navijamo biološki sat, tako mi govorimo našem mozgu,
kako u stvari da funkcioniše i kako da radi, kako, kada se uključi, a kada se isključi. Isto je dobar savjet, uveč imam ih gomilu, probaću da ih izvučem ovako, da se svako nađe i da proba to, je recimo topao tuš. 60 do 90 minuta pre spavanja, topao tuš. Zašto topao? Verovali ne, jedan paradoks, zato što on hladi jezgro tela. Mi kad imamo topao tuš, odvodimo krvotok u periferiju na kožu, povećavamo temperaturu, međutim, temperatura jezgra se spušta. Sistemima hlađenja posle toplog tuša, mi umjesto da idemo na optimalnu temperaturu koju smo išli pre, i spuštamo je još više. Rekli smo 1 Celsius da treba da spusti organizam temperaturu kako bi mozak ušao u rapid eye movement, fazu sna, koja nam je jako bitna. Takođe, temperatura, kad pričamo o temperaturi, pričamo i o temperaturi sobe. Temperatura sobe optimalno je oko 18 stepeni. Ja uvek kažem ljudima, ohladite prostoriju gde spavate, pokrite se ćebetom, znači nećete moći da uđete u san ako se smrzavate. Međutim, naše telo ima termoregulaciju. Šta to znači? U toku sna, mi, sem ako nismo u REM fazi sna smo mi paralisani. Nemamo mišićnu kontrakciju. Zašto? Pa da se ne bi povredili u toku sna. A kad sanjamo ono, da ne bi iskočili iz kreveta ili da ne bi udarili u zid i tako dalje. Naše telo je paralisano. Međutim, u ovim drugim fazama mi imamo i neki mišićni tonus zato što mi, kad recimo pokrijemo se ćebetom, znate ono kad malo otkrijemo ruku ili kad jednu nogu izbacimo ili se otkrijemo ispod tog ćebeta, to je u stvari naš sistem za hlađenje. Mi imamo tri površine koje najbolje regulišu našu temperaturu. One se nalaze na našim stopalima, na našim rukama i na našem licu, provodnici toplote. Imamo neku posebnu vrstu kože, AVA skin se zove, ali uglavnom mi se tako hladimo dok spavamo. Jedna zanimljiva stvar. Tako da, san treba shvatiti mnogo ozbiljnije ukoliko hoćemo da imamo mentalno zdravlje, zato što u toku sna radi neki glimfatički sistem i otklanja neke amiloid beta ćelije koje se nakupljaju i prave senilni plank unutar ćelije, da vam prevedem, bliže smo Alzheimeru i kognitivnom opadanju usled starenja. Mi imamo neke glio ćelije tamo, neke čistače, spremačice koje otklanjaju to dok spavamo. Nakon samo jedne neprospavane noći, te amiloid beta ćelije se skupljaju i prave problem našem mozgu. Tako da, ako hoćemo da budemo mentalno zdravi, vrlo je bitno da dobro spavamo, kao što smo sad rekli, i mislim da smo ovo onako poprilično pokrili. Znači, sad kad smo naučili da spavamo, ja se i dalje usavršavam u tome. I pratim, imam određene trekere i tako dalje. I sad kad smo naučili da spavamo, idemo korak dalje. Znači, produktivnost, productivity, efikasnost. Takođe, poznavanje ljudskog tela, cirkadijalnog ritma, biološkog sata, nama pomaže da mi odredimo vreme kad ćemo mi biti najproduktivniji ili najefikasniji. Nauka kaže, ima jedan zanimljiv period u toku dana gde mi možemo da uvatimo, što oni kažu, tunnel vision, workflow ili uski fokus. On se nalazi između 4 i 6 sati posle našeg temperaturnog minimuma. Naš temperaturni minimum, najniži stepen naše temperature u toku jednog dana, se nalazi 2 sata pre nego što mi prirodno ustajemo. Znači, ako ja ustajem u 8, moj temperaturni minimum je u 6 ujutru, znači 4 do 6 sati posle toga mi je najbolji prozor koji traje 90 minuta, mozak, i kao što vidite, funkcioniše u nekim ritmovima, u ciklusima. Ciklusi su po 90 minuta, ultradijanski ciklusi. Ako hoću da imam efikasnost 100% nekog posla, imam neki projekat, imam da učim, imam nešto da obavim, vrlo važno.
navijem sat na, u mom slučaju, između 10 i 12, znači 4 do 6 sati posle temperaturnog minimuma. Navijem štopericu na 90 minuta, sklonim distrakcije, telefon na airplane mode, ne stižu notifikacije, poruke i tako dalje. Pre toga, još ako hoću malo dublje da uđem, pustim 30 herca moždane talas. Imate na YouTube-u brain frequency, 30 herca, koji mi uvode me u taj workflow, u taj fokus, podižu mu moždane talase u visoku betu, nameštam. U toku tih 90 minuta puštam belu buku u pozadini, white noise, sastavljeno od svih frekvencije koje naše, barem uho, može da registruje. I ono što je dobar savet je kad završimo tih 90 minuta, kad učimo nešto i tako dalje, da imamo nešto što je povezano sa skokom adrenalina. Znate ono kad ste bili mali, kad sam imao 5-6 godina sam razbio glavu. Ja taj događaj ceo dan pamtim. Užasan adrenalin. Vidio sam svoju krv po prvi put. Tačno znam koji sto, šta je majka radila, koji tepih. Mogu da vam opišem celu prostoriju. Zašto? Zašto je adrenalin povezan sa hipokampusom, sa centrom za pamćenje u našem mozgu. I to je napravljeno da bi nas održalo u životu. Ja pamtim taj dan da mi se ponovo ne bi desio. I zbog toga imam tako jaku, dugoročnu memoriju. E, da bi to uradili, nakon, recimo, nekog učenja, ja to savjetujem studente, znači, adrenalin nam je potreban posle tih 90 minuta uskog fokusa da bi nam ostalo retencija memorije, da bi nam bilo što veća. Šta najlakše izaziva adrenalin? Imamo da se igramo. Možemo da odemo na trening, fizička aktivnost, hladan tuš, posle toga, disanje, hiperventilacija. To su, recimo, na tri jednostavne načina kako mi da izovemo taj adrenalin i kako dodatno da stimulišemo hipokampus, to jest da uskladištimo to što smo sad upravo radili tih 90 minuta u sećanje, u memoriju. Tako da evo par saveta, recimo, kako da budemo efikasniji dok mi nešto radimo. Mi tih 90 minuta možemo da ponavljamo neki jednom, neki dva, tri, četiri puta u toku dana da ulazimo u taj uski fokus, ali bi trebalo da se izvedemo posle 90 minuta, jer neko ne može ni 10 minuta da drži pažnju. Međutim, pokazano je da većina nas imamo taj prozor 90 minuta, gde onda nam treba odmor, pa onda posle ponovo 90 minuta. Tako da je to kad pričamo o efikasnosti. Kad pričamo o treningu, svi mi znamo da trening utiče na fizičko zdravlje. Izgledamo bolje, imamo puno samopouzdanja, samim tim nismo skloni depresiji, anksioznosti i tako dalje. Međutim, to nije samo sociološka stvar i psihička stvar, već vrlo i neurološka stvar. Mi utičemo izuzetno na mozak. Trening aktivira neke hormone, recimo iz kosti, osteokalcijum, koji ima neuroprotektivnu funkciju mozga, koji štiti umiranje naših neurona. Takođe, lučimo jednu molekulu o kojem sad dosta priča, brain BDNF, ako je neko čuo. Brain Derived Nootropic Factor. Zovu ga Miracle Growth for the Brain Cells. U toku treninga ga lučim, mnogo ga lučim u toku stresora toplote u sauni, ali saunu neko ide, neko ne ide, ja na trening savjetujem svi da krenete. On povećava moždane ćelije i štiti od umiranja postojećih neurona, taj BDNF. Takođe, trening ima i antiinflamatornu funkciju. On down-regulate, on obara te inflamatorne citokine koje su IL-6 i potpomaže antiinflamatornim citokinom koje je IL-10. Trening kako aerobni, to jest kardio trening kad radimo, tako i trening snage, imaju skoro identične benefite na mozak. Samim kretanjem mi poboljšavamo cirkulaciju u naš mozak. Preko kapilara, preko arterija, preko krvnih sudova i tako dalje. Veća cirkulacija je veći dotok energije i
bolje funkcije mozga. Čovek je napravljen da bi se kretao. Čovek je mašina za kretanje. 21. vek naš ubija zato što postajemo sedentarni. Kad sedimo, dosta stvari radi protiv nas. Imamo više nakupljanje masnog tkiva, imamo atrofiju posture, koje su gluteusi, kvadratum lumborum, biceps femur i zadnja loža, narušavanje posture, obično mišem na jednu stranu, imamo problem krvotoka, cirkulacije, koje može da nam izazove kardiovaskularne bolesti, kao i neurodegenerativne bolesti. Tako da, sedeti neko mora, međutim, moja preporuka je uvek praviti pauze u kojim se čovek kreće. Možemo da pričamo, kad pričamo o zdravlju, naravno, moramo pomenemo i ishranu, je li tako? 21. vek je jako specifičan, jer čovek na ćelijskom nivou još nije uspeo da se adaptira na ovu hranu koja je procesuirana hrana. Industrializacija hrane se dešava negde od 1900. godine i jedna plemenita ideja da se prehrani svet. Moramo da napravimo tehnologiju masovne proizvodnje hrane tako što ćemo da promenimo malo, ne mogu baš svi da uzgajaju hranu i da hrana ta se kreće u prirodnom habitusu, sad pričamo o životinskim proteinima, ne, i naravno sa ispašta, zemljište i tako dalje, nego moramo mi neko da proizvedemo tu hranu na veštački način. Ono što je problem je što se mi nismo adaptirali na brzinu te tranzicije. Ljudski rod se adaptirao na sve. Zato smo i preživali ledeno doba i tako dalje. Međutim, ovo nam je najveći izazov do sada. Sa promenom, ajde, ispošćavanje zemljišta, kvalitetom hrane, vazduha koji udišemo, mnogo nam se stvari dešava i mi na ćelijskom nivou ne uspevamo da se prilagodimo, da se adaptiramo. Zato smo svi pod hroničnom inflamacijom. Kad kažem hronična inflamacija, nauka se složila da je parametar za hroničnu inflamaciju nivo, to jest odnos omega-6 i omega-3 masti. Nekada, i po našem DNK, taj odnos je 1 prema 1 i naša ćelija toleri se do 4 prema 1 u odnosu na omega-6 prema omega-3. Međutim, taj odnos je sada otišao, da ne kažem, dođevola. U Evropi je prosjek 15 prema 1, u Americi 25 prema 1. Ja sam deo jednog naučnog tima koji istražuje prostor Balkana i odnos omega-6 i omega-3 i imamo jedan poražavajući podatak, a to je da smo mi prestigli i Indiju koja je bila najgora zemlja, to je zemlja sa najgorom statistikom, koja je imala oko 49 prema 1. Mi smo u jednom trenutku dostigli 56 prema 1. Opet da vam kažem, mi testiramo krajnje marginalne grupe, a to su doktori, medicinari, fitness, treneri i ljudi koji su upućeni u zdravlje. Šta je sa ovim ostalim? Najteži i gori rezultat je otkriven u Beogradu, 222 prema 1, jedna devojka tu negde mojih godina, koja živi na procesiranom hranu i jede stres. Tako da ono što mi imamo u hrani je dosta nekih stvari kao što su emulgatori, koji su kao deterđenti koji se lepe za naše ćelije, utiču na mikrobiotu, loše, taj 10 triliona bakterija koje žive u nama, koji je izuzetno bitan za naš imunitet, za naše raspoloženje, za našu efikasnost, za našu produktivnost, za naš kvalitet života. Imamo dosta sakrivenih šećera, koja je stvar koju smo zavisni i te kako, kažu, zavisnija je stvar nego kokain za ljudski mozak, šećer. Neverovatno. Imamo previše soli da bi dehidrirali, da bi ponovo pili tu Coca-Colu. Ako ste se ikad pitali šta će so u Coca-Coli, eto odgovora. A ono što imamo malo su vlakna, koje su nam izuzetno bitne, i za rad ovo što sam sad pričao, 10 triliona bakterija, mikrobiote, i za provođenje mikronutrijenata unutar ćelije. Imamo malo omega-3 masnih kiselina, koje su izvor tamo neka riba hladnih mora, koja jede alge.
kad riba pojede alge, alge imaju savršen donos polifenola i omega-3 masti, a ti polifenoli onako idu oko molekula omega-3, sprovode direktno u ćeliju. Priroda je to napravila savršeno. Mi našu ribu odgajamo u ribarnici, kao piletinu. Dajemo je koncentrate i tako dalje. Tako da kad pričamo o kvalitetu hrane, tu treba dobro pripaziti jer najviše može da utiče na ove stvari. Znači sad smo već počeli da slažemo. Ajde, kad smo složili san, složili smo i taj neki workflow da znamo kako mi funkcionišemo prema biološkom satu. Sad smo složili neki trening i koliko je bitan taj trening u stvari za naš organizam, naš mozak, našu produktivnost, naše zdravlje i dugovečnost. Ajde da složimo sad ovde ishranu. Znači, ajde da malo se zapitamo dakle ta hrana dolazi, koji je izvor te hrane. Da li je puna mikronutrijentima? Da li ima vlakana? Da li nam hrani tu mikrobiotu koja nam je toliko važna? Treba da jedemo ono fermentisano povrće. Turši. Naš narod ima tu kao tradiciju jako dobru stvar. Fermentisano povrće utiče na obnovu mikroflore. Takođe i ovi suplementi probiotici i prebiotici. Tako da obratimo malo više pažnje na to i imat ćemo funkcionalniji, bolji i duži život. Kad pričamo, onda idemo korak dalje. Znači, kad smo pokrili ove četiri stvari, onda idemo, ako hoćemo da budemo, što ja kažem, super ljudi, super čovek šta radi? On se izlaže svesno kontrolisanim stresorima. Svesno izlaganje stresorima je magija. Naš organizam ima adaptivne sposobnosti koje nam poboljšavaju naše mogućnosti. Kad se izlažemo jedno vreme hladnoći, bilo da ulazimo u ledenu kupku, da se tuširamo hladnom vodom, ili kao ja u Dunav u januaru, još povedem 50 ljudi, svi ste dobrodošli, šalim se, samo su dobrodošli ove što rade tuširanje hladnom vodom, jer je dosta opasno, mi, naše telo se adaptira tako što razvija seriju nekih mehanizama. Recimo, jedan od mehanizama koje naše telo razvija je te adipocitne, belu mast, bele adipocit koje nama ničemu ne služe, pretvara u bež. Stvaraju se mitohondrije, drugim rečima, koje imaju tamniju boju, iz bež u brown. Mitohondrije su naše centrale za proizvodnju energije, adenozin trifosfata. Mi time imamo brži metabolizam, imamo više mitohondrije. Bolje trošimo masti. Toplije nam je. Termoregulacija, znači taj aparat za merenje temperature nam radi bolje kad smo adaptirani na hladnoću. Imamo više belih, više crvenih krvnih zrnaca, imunitet. Imamo više te ćelije ubica, sad smo upoznani zbog korone i tako dalje. Sjajne stvari nam se događaju. Adrenalin, neverovatno, adrenalin i kortizol, naše najjače oružje protiv patogena, protiv virusa. Mozak iz visoke bete, kad je uplašen, ulazi u nešto nepoznato, hladno, ulazi posle 2-3 minuta u alfa moždane talase. Reprogramiranje. Uski fokus, mir. Vreme stane. Kad pričamo o stresorima, idemo i na drugu stranu. Imamo i toplotni stresor. Sauna. Znači, ako pričamo o tušu, pričamo 11 minuta nedeljno. Svako od vas. Zašto 11 minuta? Nauka kaže da postoji threshold, oni to zovu, a to je da iznad 11 minuta su isti benefiti kao i kad odradimo 11 minuta. Znači, ja to radim, recimo, 3 do 4 sesije po 3 do 4 minuta. Nedeljno pustim neku pesmu što traje 3 minuta, tuširanje hladnom vodom. Jedan savjet, nemojte da ulazite ako ste početni odmah u hladnu vodu, nećete izdržati ni dva puta jedete, nego postepeno spuštajte temperaturu, kad se vaše telo navikne, spustimo još, spustimo na svakih 10 sekundi se to dešava, naše telo razvija neki omotač receptorni, da ne ulazimo sad u to i kad dođete do određene temperature, onda merite 3 minuta. Koliko je hladna voda, tako da vam ne prija, a možete da izdržite. To je individualno. Ne mogu da vam kažem svima, svi smo drugačije adaptirani. Znači, da ne prija, ali tu sam. Mogu. Kad pričamo o toplotnom stresoru, preporuka je negde između, pa da kažem, 3 puta po 15 minuta na 80 do 90 stepeni. Sauna koristim već godinu dana, jer sam ušao dosta u nauku koliko je to
dobro za produžavanje našeg života. Imamo studije 20-30 godina u Finskoj koje su direktno ukazale koliko mi imamo manje šanse za hroničnim bolestima od koje 90% ljudske populacije umire i koliko u stvari sauna produžava život. Aktivira tamo neki gen koji obnavlja one telomere na nivou DNK i tako dalje. Aktivira neke heat shock proteine koje obnavljaju oštećene proteine, slobodne radikale koje nam prave haos u našem organizmu. Cirkulaciju poboljšavaju u srce, rasterećuju srčani mišić, spuštaju pritisak. Sve što je zdravo za srce, to je zdravo i za mozak. To upamtite. Tako da, taj super čovek se svesno izlaže nekim stresorima, nekim situacijama u životu. I on kad prođe tu situaciju, prođe opasnost, tad se dešava ona adaptacija. Postoji neka magija kod ljudi koji se dešava između visokog adrenalina i svesnog ostajanja u miru, ako me razumete. Znači, ja uđem u ledeni Dunav 21. januara na 2,8 stepeni, meni je isto hladno kao bilo kome, adrenalin mi isto reaguje, ja sam homo sapiens, međutim, ako ja uskladim disanje i ako kažem mom mozgu da ja kontrolišem situaciju, da mi se neće desiti hipotermija posle 40 minuta i da neću umreti, i da ubedim moj mozak da ja kontrolišem, tu se dešava neka magija. I tu je u stvari formula kako mi te stresore da koristimo za naše supermoći. Imao sam jedno cijelo predavanje o supermoćima. Bilo je jako zanimljivo. Evo, sad sam upotrebio tu reč i vidim da idem već u smeru tog predavanja. Tako da rezimiram stvari. Protokoli, kao što ste videli, su jednostavni. Većina je i besplatno. Ti protokoli mogu da važe za sve nas. Možemo da ih poboljšavamo, možemo da ih treniramo. Samim tim mi utičemo na naše zdravlje, mentalno i fizičko. Mi utičemo na našu efikasnost i produktivnost. Mi utičemo samim tim na kvalitet života, a kad sve to zaokružimo, utičemo i na dužinu našeg života. Hvala vam što ste slušali.